Pozdrav svima, Fretix ovdje, danas ćemo snimati Minecraft preživljavanje, treća epizoda, danas ćemo graditi štalu, pošto su svi štalu tu da gradimo, pa rekao, hajde. Štalu ćemo graditi ovdje. Znači, će biti dobra. Kako sam je zamislio, mislim, 1, 2, 3, 4 u razmaku 1, 2, 3, 4, 5, 6. 4. Sad ćemo uzeti što čujete što raditi. Prošli put nisam mogao da snimam, da šutiš. Znači, da sada. Ja, ovo si da sada. Pita ovdje. Sad pravimo farmu, a nemamo životinja, ne veze, to instaliranje Insight. Znači, naslov koji će biti. Ali prvo da uradimo WoW. Znači ovako. Onako ko igram, daj mi na 5 da mogu ja igrat. Dajte miša, isto onaj kursor, jes mi kursor uključen. Svaki kut ovako. Znači se sredi. Znači ovako će biti. Znači ovaj zić ići ovako, znači znam što sam šutio. Morao sam, znači, ljudi kao na kompjuter isto kola, znači hladnjak mi je otišao, isto kola je otišao, ali nije, gledao sam, otvorio sam ga bio, nijemo ništa. Evo ovo sam i htjela uradimo, znači evo. Znači da se poremetilo ovako. Da šutiš. Jesi do sada? O, jesi da šuti? Krov ćemo nekakav napraviti, ali baš taj je krov.
evo igramo. Evo vidite kako dobro. Nema se neko ide, evo da ću mi sad to napraviti. Krov, ne znam kakav krov da bude, ali moram ovu ovdje da sredim. Znači ovako da bude, jedan će ovako. Ovako ćemo srediti. Ovako ćemo staviti neka vrata. Imam jedan vrata. Ulazno čudovište. I ovako ćemo ta vrata staviti. Ovo vrata nećemo istavljati ovdje. Ovako ćemo tu vrata. Nećemo istavljati vrata. I eto, to je bilo to za epizodu, ja ću ovaj krov srediti i to je bilo to za epizodu, znači, čao.